Pozdrav svima drugari, to ti ovde, to je došao novi klip i danas ćemo ljudi da igramo jednu igricu koja se zove Bring to Light. Sad kao što ime i glasi, znači ovo je horror igrica. Sad ja generalno nisam ljubitelj horror igrica, ovu igricu sam video na internetu pa sam želao da isprobam i onako deluje mi poprilično ok, ima onako malo strašnih scena, tako da ja sam već malo igrao, prešao sam možda lupam... Ali ne znam, 2% igrice, tako da kažem. Znači, bukvalno sam još na početku, ali sam malo igrao. Tako sam odlučio da snimam tu igricu i... samo da otvorimo. Da uključimo snimanje. Onako, igrica nije ovaj... Tako nije lo... Koji kurac, vrati. Mrčo moj, pa ja sam ovdje bio. Nisam kurat da te volam. Nisam ja ovdje bio, boga. Ovaj, nije loša igrica. Ima dosta... Ima dosta jumpscare-ova, znači ono... Ovo mi sumljivo, ako ovdje uđem unutra... Dobro je. Ima puno jumpscare-ova, to sam primetio u igrici, znači ono sam... Samo onako iskuči nešto ispred tebe, brate. Ha, mora se traži... Pa mora ovaj ključ neki da postoji, jebem u igricu. Šta to škripiš, šta to pravi zvuk tu, da mu ja... Da ja s tim porazgovaram. Šta je bre ovo? Početak igrice je bio onako... Malo smoren. Jer nije bilo ništa specijalno ono baš u igrici. Bilo je pa nekih onako jumpscare-ova. Ono, da se čovjek malo uplaši. Ali ništa strašno, ovaj... Čak mora se priključiti kao heart rate, ono ne znam ja šta. Ko ima to, tu neki poseban uređaj, nemam pojma. Pa otkuca ih vaši srca dok igrica rad... dok igraš igricu, mislim. Mrčo moj, kuda ja sada da idem? Ovdje ima puno prolaza. A samo jedan izlaz. Ma samo ti pričaj, bole me čoša. Jao, dakle sam došao? E vidiš brate, mrzim ovo. Sad ja ne znam odakle sam došao. Ovdje nisam bio, čima ova lampa, znači tu nisam bio. Vidimo iza, nema ništa. Nadamo se da ovo je taj prolaz. Hm, vidi sad ovo. E, ovo bih htjelo nešto... Aha. Hajde vamo ćemo. Dobro. Pa koliko ovih kanalizacija jebem ti. Gle, vamo može da se prođe. Dobro, vamo ne može. A, dead end. Baterija, može. To mi treba. Znači, ićemo levo, brate. Nikakav checkpoint ili nešto da znam da je na pravom putu, brate. Pica da može i vamo. Vamo ne može. E, hajde ti se znaj gdje treba ići je. Mrčo moj, pa ovdje sam ja već bio. Ti mene jebeš ili šta? Koji kurac, brate? Unfucking believable. Ja, brate, ne verujem. Znači, ne verujem. Šta te o tu treperi koju pičku materinu? Ne znam, brate. Evo ti, brate, lampa tvoja jebala te ona.
Možda ovdje u smeću ima neki ključaj. Nema, brate, ništa, ja ovdje ništa ne vidim. Ho jebo ove kanalizacije. Hajde cepamo pravo, brate. Vamo ne može. Dobro, idemo desno. Skrećemo levo. Ju jebem ti mamu. Ovim putem se vraćam nazad, jel? Najfucking verovatnije. Koji kurac jebo te... E Vega. What the fuck? Će da bude jebeno ovde. Fucking fucked up situation. Jammed, naravno brate, naravno će biti jammed. A brate, ruke mi se znoje, to nije dobar znak. To je znak da će biti neko sranje ovde. Što je fazo, ja moram se vratim nazad. Ako bude mogao se vratim. Da otključamo na vrata kontam. Ajde, jebeš sijalicu. Šta je ovo? Dugačak hallway. Da siđem dole, brate, a? Ne može? Ne može. Tamo neki prolaz ima, za koji kurac, ne znam. Evo ima vrata jedna. Pa normalno. Ne mogu da siđem dole, vidiš? Ne može. Znači moram da uđem. I zašto sam tamo, moram da uđem u ovu cijev. Do svoje ovdje prolaze. Jer ne mogu da preskočim dole, vidiš? Neće. Tu ne mogu da uđem. Znači jedino ovdje. To je tako napravljeno. Evo mene opet ovdje. Već dugo nije ništa bilo, tako da će biti ovdje nešto sigurno. Tešim se time, brate. Now, what the fuck is this, brate? Ti mene jebeš od zdrav mozak, a? Koji kurac? Ovdje sam bio malo pre. Ma, mamu ti otvor... Ovo je čista zajebancija, ti ja kažem, brate. Onda, brate, nisam dobrim putem išao. Koji kurac, brate? Svidi ovo! Ovo ko neko manipulisanje, brate, svidi ovo! Malo pre nije bilo ovo ovde. A, ovde će biti nešto. A, ovo nije dobro, brate. Ovo nije dobro, ne miriši mi na dobro. Fuck, brate, fuck. No, fuck, brate, ne opet ovo. Au, kurac. Kako mrzim ova stranja kad moram da kupim, ej. Hoćeš dupe, brate, pokupiti. Kako je igrica creepy, brate.
Evo jedna. To. Igrica je jeziva, brate, nema šta. Mrzi kad mi se ruke znoje, to je strašno. Čujte mi ove zvukove samo, brate. Koji kurac, brate, gle ovo. Mother fucking fuck, brate, ovo će me ubiti odmah. Daj mi bre, ova stranja mamut jebe, da pobegnem odavde. Fuse box ili kako se. Gdje je otišao tamo, jel? Svetlo, aha. To je dobar znak, oni ne mogu na svetlo dio. Razlupan telefon. Mašala. Jeb ove zvukove. Aha, šta je ovo? It's not kids. Boli me dupe. Mrš! Ne vidim ništa, jebem ti, gdje mi sijalica? Dobro, imamo dve. What the fuck is this? Fuck, brate! Koji kurac? Duck! Ah, fuck, brate, kako da prođem ovdje, mamu? Pa taj kurac je tu sad stoji, tu se sad nabio iz tih vrata, čeka da ja izađe da me ubije. Govno, smrdljivo. Šta je pičko, da dođe vamo? Da ja vidim. Ha? Šta sam srušio? Jebo kutiju koju je tu stavio. Majmune, šta radiš tamo? Begajem ja vamo. Dva. Jedan. Dva. Još dve. Pum, mamu ti dve. Eno ga onaj. Znaš što ono liči? Majku ti ja jebe. Već ona te pukne macolu jednu. Šljamo, skoro, puh! Samo idi tamo, ajde, vozi. What the fuck, upali mi to svetlo. Jer ovaj jebeni telefon govori... No, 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 trči jebem ti mamu, šta si zaglavio se? Gdje si jebem ti sve ti jebem?
kurac? Gdje vamo? Ha. Odo namo. Samo idi svojim poslom. Šta me ovdje čeka? Daj, ne vidim ništa, jebote. Slabo ti je ovo svetlo ovdje, alo? Gle ovo. Pijeven ti lampu. Aha, evo jedne one. Još jedna je ostala. Ta je druga na drugoj strani. Koji kurac? Aha. Dobre, ode. Gde sam, jebote? Aha. Gdje je ono sranje otišlo? Evo ga ovo. To, brate, daj mi. Gdje je ovaj kurac? Gdje on ide? Znači tu ima put negdje, jel? On ide dole. Samo ti idi. Samo ti idi, ja od onaj mokolo. Da begam odavde. Kuda je otišao? Kuda je otišao, mamu? Eto! Beži u pizdu materinu odavde.
Gde ćeš dole od ovoga? Okej, eto, dobro. Okej, to bi bilo to, znači, dosta za ovaj jedan klip. Ako vam se vidi, ljudi, ostavite like, pretplatite se za još. I mi se vidimo u nekom narodnom klipu, ljudi, i to bi bilo to. I pozdrav, vidimo se u narodnom klipu, čao.